Sada imamo na vezi i Snežanu Repac. Ona je psiholog i javlja nam se iz Antalije. Snežana, da li nas čujete? Ja čujem, hvala. Hvala vam što ste odvojili vaše vreme. Vi ste tamo na odmoru, kao što sam rekla, boravite u Antaliji. Kako je tamo vreme? Ovde je prelepo. Ovde je malo manja temperatura nego što je bila. Kao što kažu, ovde je bilo prevrće negde u avgustu, preko 40 stepeni i sada je neki 31, 32, savršeno je vreme što se tiče plaže. Malo ima talasa, ali ima kupanja, lepo je, savršeno. Eto, znam, kad sam dolazila, kad sam putovala avionom, primetila sam velike kumuluse iznad Evrope, to je bilo tako gusto kao da gledate sneg ispod sebe i to se recimo iznad Grčke, iznad Turske apsolutno nije bilo oblaka, iznad Grčke postepe, ali iznad Srbije to je bilo kao onako baš jedan, ne znam kako sad bi se to reklo stručno, ali baš kao da je prekrivena velikom količinom tih oblaka koji nose sad šta sve, zato me i ne čudi što je padala tolika kiša upravo kad sam ja otputovala. Čuli ste da sam rekla da mnogi ljudi imaju problem, odnosno strah, kada čuju vremensku prognozu i kažu danas javljaju nepogode, ne mogu da idem nigde, bit će kolaps u gradu, bit će grmljavina i slično. Ljudi se negde plaše i pribojavaju, već negde imaju strah od toga šta će da se desi. Kako to sada psihološki da čovek prevaziđe, da ne mogu da kažem da ne veruje vremenskoj prognozi, ali negde da kaže sebi pa nije to sad nešto tako strašno, pa čak i ako bude neka vremenska nepogoda. Kako vi to komentarišete? Pa ovako, postoji nešto što se sada javlja kao potreba u novom vremenu i sa naše stručne strane psihološke, zove se ekopsihologija. A postoji isto tako za tim i potreba da se mnogo više pažnje posveti upravo ovom fenomenu promene vremena, jer se odražava na ponašanje ljudi i svako direktno sa sobom povezuje i naravno osjeća u svom životu promenu vremena, tako da praktično možemo očekivati da su svi ljudi u problemu zbog toga što se njihovi planovi, njihove emocije vezuju za vreme. Takođe se odražava to i na profesiji. Ali ajde kažemo ovo što ste vi rekli, pojedinačno svako ima problem zbog toga što ne može da zna šta može da ga čeka, koju će štetu pretrpeti, i tako da se javlja nešto što se zove ta anksioznost, znači i ekološka i vremenska anksioznost, u kome čovek trpi nešto što se zove neizvesnost, što se odnosi na to da li će pretrpeti lično, da li će biti žrtva nekog požara, nekog zemljotresa, neke poplave koje će mu obrušiti ili njive ili uništiti sve što je plod njegovog rada. Znači, to je nešto čime se sada niko ne bavi, a čime bi trebalo da se pozabavimo, pre svega zbog toga da bi razvili neke strategije kako se adaptirati, kako računati na to. Činjenica je da se sada vreme tako brzo menja da mi ne možemo ni da ga predvidimo u toj sigurnosti kao što smo mogli do sada. Znači, vidimo da neka vremenska prognoza ne može da bude potpuno tačna. Ispravite me, molim vas ako grešim, ali ja sam to primetila da to tako ide. Ako sam u pravu, onda recite da nastavim. Ako je već to tako, znači ako zaključimo da je tako, da je vremenski teško predvidljivo, da je vreme teško predvidljivo, mi onda moramo da se na to pripremimo. A to sada već treba sagledati iz više dimenzije, iz više uglasa, više stručnih, mislim, multidisciplinarno, na nekim prosto panelima u kojima će se doneti te mere u kako će se ljudi pripremati. Znači, veoma je ozbiljna stvar. Čovek može da osjeća čak, znači da ide tako daleko pojedinac da osjeća nešto što je i više i složenije od same anksioznosti, na primjer, da dođe do toga da osjeća i depresiju, krivicu, tugu. Neko može da ide dotle i da se plaši, da će doći do smaka sveta, da će vreme biti tako da će uništiti ceo svet, da se prosto ljudi povuku i da čekaju da se eto nešto desi. Znači, prosto razbija taj aktivizam kod ljudi i delovanje. Znači, deluje pasivizirajuće,
što je baš onako nepotrebno. I pre svega ljudi se umrtve, mnoge delatnosti posle društvene zastanu i mi se ovako polako povlačimo u sebe i tako da ometa čak i cirkulaciju, znači normalne komunikacije i drugih vidova aktivnosti. Hvala vam puno, Snežana, što ste odvojili vreme za jutarnji program. Želim vam lep odmor.